Mene je jako žao što smo mi sačekali 5. oktobar, a što nismo 5. oktobra 89. godine srušili Miloševića i što smo imali 4 rata i što smo imali 1,000,000% hiperinflaciju i bili svetski prvaci u tome i što je otišlo kapitala iz ove zemlje da ga više ne možemo pronaći po svetu, to je meni jako žao. Ako vi mislite da vi možete sa jednom potpuno upropašćenom zemljom za godinu dana da uđete u situaciju, da dođete u banku, da uzmete kredit pod normalnim uslovima, ja se bojim da ste vi promašili zemlju. Otiđite u Švajcarsku pa ćete dobiti kredit takav kakav hoćete. Ali to je, švajcarski narod 500 godina se borio za to i nije bilo moguće da mu se desi ovo što se nama desilo. Znate, meni je jedan Švajcarac rekao, kako se može to kod vas desiti? Ja sam rekao, znate šta, pa imate i vi takvih kao Milošević, koliko god hoćete u zemlji. On je rekao, da, ali oni nikad ne mogu da postanu predsednici Švajcarske. To je problem. Ako neko u Srbiji zna kako bolje da vodi zemlju, ja ću mu biti zahvalan, moja porodica će mu biti zahvalna. Nosiću njegovu sliku na zid ću da stavim. Rešite probleme u Srbiji ako možete, ali dajte da mi neko kaže kako. Dosta mi je toga da svi znaju da nije dobro i da bi moglo i bolje, ali ja nisam čuo ni od koga kako bolje. Da vam kažem. Mi smo shvatili da smo u zajedničkom jednom projektu koji može da uspe samo ako 5-6 miliona ljudi krene da vuče u jednom pravcu. Ako nećemo, ajde da kažemo da nećemo. Ali ja mislim da nam je ovo poslednja šansa. Jer ako sada ne budemo hteli, ako se sada Srbija zaustavi,